moje veliko zadovoljstvo. Evo, vi već imate prilike da vidite šta je to u kadru. Dakle, knjiga Sve je to ljubav i prvi i drugi deo. Božica Velousis mi se svakako pridružila. Ja ću samo par rečenica reći o njoj, obzirom na to da su se za nju zainteresovali ne samo domaći, već i svetski mediji. Sada mogu onako to i da kažem. Jako mi je drago što ona uvek odvoji vreme za emisiju za Beograd i tu je da ispriča neku lepu ljubavnu priču, pa smo je namjerno ostavili za kraj kako bismo emisiju završili u nekom lepom tonu. Božice, pre svega, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, Tamara, i dobar dan svim gledaocima. Kako si, jesi li dobro? O, ja sam veoma odlična. O, odlično, pa da, kada je Božica u Da, pitanju, tako je. uvek je tako. Evo, ono što su svi čekali, dočekaće u nekom narednom periodu, jeste objedinjeno izdanje oba dela knjige Sve je to ljubav, je li tako? Jeste, tako je. Trenutno je u pripremi, objedinjuje se prvi i drugi deo knjige Sve je to ljubav, koji izlazi za recimo neki 15-ak dana u saradnji sa izdavačkom kućom Rom Produkcije. Veliku zahvalnost dugujem gospodinu uredniku izdavačke kuće, koji je ujedno i vlasnik, Zlatomiru Jovanoviću. Tako da, na moje veliko zadovoljstvo i na zadovoljstvo svih gledalca i svih ljudi koji mene prate, evo, izlazi konačno objedinjeno izdanje. Da, ja moram da kažem, evo, ukoliko neko želi da se uključi u naš program 011-265-0485 je naš broj telefona, obzirom na to da će Božica podeliti dva kompleta knjiga i još nešto. Je li tako? Da, Ajmo da tako je. objedinimo priču Da, povodom Dana zaljubljenih. prva dva gledalca poklanjam prvi i drugi deo u kompletu, ali pored toga, s obzirom da sam ja u kozmetici dugi niz godina, poklanjam i svog salona jedan komplet šišanja i finiranja i drugi gledalac dobit će manikir. Da. Tako da, eto, lepo Tako za da. dame, za dan zaljubljenih, ukoliko neki Da. momak ne zna šta, mislim da je ovo zaista, zaista idealan poklon. Ja sam u svojoj najavi rekla da su se za tebe zainteresovali naši mediji, obzirom na to da kada sam čitala o tebi, zaista sam imala mnogo toga da saznam novo, da pročitam u odnosu na to kada smo se prvi put srele, ali i svetski mediji. Pa tako, ne znam baš dobro ruski, ali sam otprilike shvatila šta su te pitali Rusi, Da. kakav si intervju dala za njih. Ali ne zaustavljaš se na Rusiji, je li tako? Da, kao što sam već pričala u prethodnim emisijama, knjiga je dostupna na engleskom, na američkom sajtu Amazonu. Trenutno se knjiga prevodi na ruski jezik, zainteresovano je rusko tržište. Samim tim sam pozvana da budem gosti na Moskovskom sajmu, veoma poznatom i priznatom svetskom sajmu, koji se održava ove godine u septembru, tačnije mesec dana pre našeg Beogradskog sajma, i to je za mene veliki uspeh i velika sreća i veoma sam ponosna na samu sebe. Da, Da. ono što takođe treba, imamo uključenje, dobro. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Jedna starija gospođa sa Voždovca, koja bi voljela da bude lepa, ne samo Dobro. za dan zaljubljenih, nego jeste da je danas ružno vreme, ali uz vašu emisiju je mnogo lepše svaki dan da gledam. Tako Hvala. da bi bilo veoma drago da dobijem jedan tretman šišanja, ako je ikako I moguće. šišanje i feniranje, je li Da, tako? tako je, šišanje Normalno. i Da, dobit ćete svakako i knjige pod nazivom Sve je to ljubav, Božicu Velusis. Ukoliko niste čitali, bit ćete još lepši kada budete pročitali knjige, verujte mi. Ja verujem da je mnogo lepa knjiga, mnogo volim da čitam i verujem sam, i vas sam verujem gledalac, Hvala vam. tako da bi mi bilo zadovoljstvo. Dogovorili smo se sve, ostavite podatke u Hvala vam. režiji. I Da. ti si htjela da se zahvališ. Da, tako je. Hvala na pozivu. Dobit ćete, naravno, gospođa će dobiti komplet knjiga prvog i drugog dela Sve je to ljubav i izrazila želju šišanje, feniranje. Biće Naravno, lepa, imamo i ostale voždovčanka. usluge, pa Da, da, svakako. Ono što, kada svakako. govorimo o lepoti, Božice, nekako postala si zastupljena dosta u medijima, pa si tako i obukla venčanicu. Na tvoje veliko zadovoljstvo i na zadovoljstvo mnogih koji su bili na reviji, ja ti mogu
reći da su komplimenti onako prštali na sve strane kada si ti u pitanju i kada je u pitanju taj tvoj neki izlazak. Da, hvala Tamara. Da, nedavno sam učestvala na tradicionalnom sajmu venčanja koji je održan u hotelu Hyatt od 3. do 5. februara. Bila sam prisutna kao i mnoge dame 3. februara. Nosila sam predivan model venčanice iz salona Nina. Bilo je kao u bajci, da. Jel da? Da, tako je. S obzirom da sam ja tog dana prvi put obukla venčanicu, jer moje venčanje, moje udaje proteklo... Evo, Božice, gledamo fotografije. Da, tvoje venčanje, nastavi. Da, moje venčanje je proteklo u bolnici Narodnog fronta, jer kao što smo već i pričali u prethodnim emisijama, da sam u svom 8. mesecu trudnoće, to je ostatak trudnoće, morala da provedem u bolnici. I tako da ne bismo otkazali venčanje, koje je već bilo zakazano, ono je održano u bolnici. Jel to Nina? Ovo je gospođa Nina, da, inače vlasnica salona Nina u Tržnom centru Piramide. Sam događaj je bio veoma dobro organizovan, fenomenalan. Osjećala sam se kao u bajci, da, zaista. Prvi put obukla venčanicu, šta je suprug rekao kada te vidi u venčanici, jel poželeo da iznova to ponovite? Da, to smo ostavili za krštenje naše ćerkice Evangeline, da i venčanje. Da, dobro, u svakom slučaju ja sam rekla da si zaista dobila niz pohvala, da si se nekako ponašala kao da ti je tu i mesto, ali obzirom na to da uz tebe ide sve nešto što je damski, nežno, vezano za ljubav i nisu me začudili komentari ljudi. Da, dobila sam veoma pozitivne komentare. Osjećala sam se jako lepo i veoma prijatno, kao i svaka žena. Komplimenti su uvek tu da nas ohrabre, kao i svaka podrška. Da. Svakako. Ja ću još jednom ponoviti broj telefonama da možete ga vidjeti na vašim ekranima 011-2650-485. Ostaje još jedan komplet knjiga i još jedan poklon Božice koja je inače i vlasnica jednog prelepog salona. Pa eto, hvala ti u ime svih Beograđanki koje će biti onako, koje će se obradovati i biti malo lepše. Nebitno da li je dan zaljubljenih ili je običan dan, da tako kažemo. Znate kako, svaka negovana žena je lepa žena. Naravno, lepota proizilazi iz nas samih, kao i ljubav, ali uvek trebamo da vodimo računa o sebi, da negujemo naš duh i naše telo. Da. Hajde malo da popričamo o nome, obzirom na to da smo roman Svet o ljubav dosta predstavili i kad bude gotovo objedinjeno izdanje koje će biti drugačije, tako, korica će biti drugačije, drugačiji će biti vizualni identitet. Predstavit ćemo ga u emisiji za Beograd svakako, ali ja bih malo da porazgovaramo na temu poezije, obzirom na to da je to nešto čime se trenutno baviš, pišeš, je li tako? Da li to radiš za svoju dušu ili očekujemo možda i neko izdanje? Kao što sam i ovu svoju prvu knjigu napisala iz ljubavi, pre svega za svoju dušu, tako da i poeziju koju pišem ovih dana, pišem pre svega iz ljubavi i za svoju dušu. Ali naravno, uvek se nadamo nečemu višem i težimo ka nekim višim ciljevima, tako da sve bi bilo lepo šta god da se dogodi. Da, kada govorimo o poeziji, ti si poslala svoju jednu pesmu, je li tako, na Zagrebački festival? Da, tako je. Poslala sam svoju pesmu koju se nazvala Sreća ili Sve je to ljubav. Nismo još tačno odredili kakav će biti tačan naziv pesme na Zagrebački festival koji se održava 13. februara u Zagrebu. I od 300 učesnika ušla sam u uži izbor. Tako da nadam se... Držimo pesnice. Da, držimo pesnice. Ali ćemo ovom priliku imati da čujemo zapravo kako ta pesma zvuči. Jel može? Za kraj razgovora. Može, tako je. Pesma se zove Sreća ili tačnije Sve je to ljubav. Volim život, volim smeh i ljubav. I sve što oko nje postoji, sve je to ljubav. I kada plačem i kada mi suze teku niz lice. Želim da pobedim bol, da savladam patnju, da idem dalje, da gledam samo ispred sebe. Nikad unazad, nikad sa strane, nikad oko sebe. Znam da je život jedno veliko kolo sreće i da svako kad tad pronađe svoju sreću, svoju ljubav, svoju radost i smisao života. Jer ipak,
Sve oko nas je ljubav. Sve je to ljubav. Divno, divno, Božice. Da nas ima više, verovatno bismo aplaudirali ovako. Ja samo mogu da ti prenesem svoje utiske i svoje impresije. I eto, nadamo se nekoj nagradi. Zašto da ne? Jo, dakle, 13. februara ćemo saznati rezultate. Do tada gledaoci mogu da te kontaktiraju putem Facebooka za sve što ih interesuje i zanima vezano za tvoj rad. Jel' tako? Tako je, da, putem Facebooka mogu kontaktirati, knjigu mogu pronaći u svim delfin knjižarama. Da, kao što sam rekla, knjiga se već objedinjuje, korice su fenomenalne. Drugačije su od ovih, jel? Da, drugačije, ali dobro, vidjet ćemo u nekom drugom priliku. Da. Hvala ti mnogo što si na jedan jedinstven, lep i pre svega onako energičan način završila ovu emisiju upravo tvojom pesmom koja govori o ljubavi, jer ljubav je osnova svega, to si često imala priliku da kažeš i da podstakneš mnoge žene kroz svoj roman, pa verujem da smo tako podstakli i naše gledaoce ovom priliku. Da, ljubav je u nama, ljubav je svuda oko nas. Poručujem za dan zaljubljenih da verujemo u sebe, da slušamo svoje srce, da se volimo, jer sve oko nas je ljubav. Sve oko nas je ljubav. Neka tako ćemo i završiti današnju emisiju. Božice, mnogo hvala na izdvojenom vremenu i hvala na gostovanju, a viđat ćemo se. Nemoj da nam odeš u beli svijet pa da nam se ne vratiš. Nećeš. Doći ću, neće. Nećeš, dobro, obećavaš. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije za Beograd. Ja se nadam da ste uživali, da smo uspeli da probudimo emociju u vama, ali i da vas informišemo i da vas zabavimo na neki način. Pauzu pravimo naravno za vikend, a onda se ponovo vidimo u ponedeljak. Ja ću se naravno zahvaliti frizerskom salonu Establishment Room koji se nalazi u bloku A na Novom Beogradu i fenomenalnom frizeru Ilije Pečenici kog možete pronaći na Instagram profilu pod nazivom Ilija Pečenica. Kao i uvek, ja vam želim da vreme provedete uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenja!